Svađa. Najprije je bila mala svađa. To i nije bila svađa. To je bila svađica. Ne znam više ni zašto je započela. Oko neke olovke, oko neke lopte, oko neke male šale. Tiha se naljutila, digla nosić, nije odgovorila na pozdrav. Prošla sam kraj nje, sada sam i ja bila ljutita. Lice mi se smrklo oduljilo. Poslije sam čula da je ona rekla kako je Marijana umišljena, a ja sam dakako odmah nadovezala. Nema umišljenije djevojčice od Tihane. S njom se ne može nitko družiti. Ona je to čula, pa je dodala još nekoliko riječi. Ali i ja sam ih čula, pa sam